Na 63. sednici Veća gradske opštine Obrenovac usvojen je predlog programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za finansiranje programa i planova zaštite životne sredine za 2014. godinu. Ovom prilikom predsednik opštine uputio je poziv obrenovačkim privrednicima da se do 19. decembra jave Odeljenju za razvoj. Danas smo usvojili jedno jako važno obaveštenje, to je da u skladu sa javnim pozivom se svi naši privrednici koji žele da učestvuju u izgradnji koridora 11, koji imaju svoje kapacitete bilo u mašinama, bilo u ljudima, jave Odeljenju za razvoj na broj 8728038. Svi koji se znači bave niskogradnjom, putarstvom, proizvodnjom betona su dobro došli da prosto napravimo jednu analizu i da predamo kineskim izvođačima sav spisak naših potencijala. Prema rečima Čučkovića, nove poslove mogu dobiti i svi oni koji su po struci zavarivači i oni se mogu javiti do 19. decembra. Također smo usvojili obaveštenje da se pozovu svi ljudi koji su se bavili varenjem u svom životu i koji danas ili imaju posao pa žele da ga promene ili su bez posla, da se također jave Odeljenju za razvoj, s obzirom na to da će 20. decembra u poseti opštini Obrenovac zbog izgradnje Južnog toka biti i direktor Srbija gasa, gospodin Dušan Bajatović, i da u tom praktičnom trenutku mu predamo i taj spisak kako bismo imali mogućnost da više hiljada ljudi koji će izvoditi Južni tok, da par desetina njih bude iz Obrenovca koji žele. I mislim da je to jako značajno za nova radna mesta i za samo poboljšanje ekonomske situacije svih obrenovačkih porodica. I jedan i drugi projekat su ogromni i mislim da možemo imati od njih direktnu ekonomsku korist mi kao opština. Dečijem šahovskom klubu Jose Raul Capablanca odobrena je finansijska pomoć potrebna za pokriće troškova smeštaja stranih i domaćih igrača u hotelu Obrenovac, dok je fudbalski klub Urovci dobio novčana sredstva za nabavku fudbalskih lopti.